čovjek izađe na scenu i pokaže to što zna. Ekskluzivno, priče koje Srbija još nije čula. Snežana i 7 patuljaka ili se zove... Pa čekaj. Ekstra Nena. Dovoljno je bilo tada da se slika neko sa Mini Maxom i da to objavi tadašnji... Gost emisije Ekstra Nena. Sutra cela Jugoslavija zna za vas. Jesam ja nosila i mini suknje. Nedelja, 7. april, u 18:15. Mini suknje i... Da, ali nikad to nije bilo vulgarno, nikada to nije, uvek je bilo svedeno. Pa zato što se neko rađa kao dama, neko se rađa kao neko drugi. Po meni. Ja mislim da zaslužuje aplauz. Ako neko želi da uđe u Evropu, to je njegov problem. Ja sam ljudi već u Evropi od kad sam se rodila. I nemojte mi zameriti, ali ja sam do kraja osnovne škole u 7:15 crtani film i odmah u krevetu. Verujte mi, tako sam živela. Magoshi kumaichino sakura iroi kokoro kao da... Jel da? Sve je lepo. Dobroveče, Srbijo.